Evo šta je Rada radila od prošlog utorka do ovog. Prvo je išla u nabavku. Posle smo je ispratili do frizera. Otišlo u studio Grand Produkcije. Nakon snimanja sinoćne emisije Narod pita, nastavili smo da pratimo njeno kretanje. Kada se bude vidjela s nekim, to moramo zabeležiti. Budite uvereni. Međutim, i sinoć je otišla sama kući. Veoma je oprezna. Čuva za sada dobro svoju intimu, no i najboljima popusti koncentracija. Živi bili, pa videli.